Vitamin C ima veoma važnu ulogu u našem organizmu jer doprinosi zaštiti ćelija od oksidativnog stresa, normalnoj funkciji imunog i nervnog sistema, smanjenju umora i iscrpljenosti. Nešto više o tome reći će nam magistar farmacije Saška Bogavac. Tablete Vitamin C Retard predstavljaju novitet iz fabrike ESI i ove tablete imaju produženo delovanje. Retard znači produženo delovanje, što znači da od momenta uzimanja nekoliko časova, zapravo od momenta uzimanja, ova tableta postepeno otpušta određenu količinu vitamina C i na taj način daje priliku i mogućnost našem telu da iskoristi upravo onoliko vitamina C koliko je nama potrebno. Još kao mali smo naučili da je vitamin C vrlo koristan za imunološku odbranu i uvek smo ga dobijali kao preporuku u toku prehlade, kijavice, kada smo gripozni. Međutim, vitamin C nikako ne treba uzimati samo u stanju bolesti. To je potpuno pogrešno jer vitamin C zapravo nama najviše koristi kada smo zdravi i onda ga treba uzimati kada smo u dobrom zdravlju da praktično održimo imunološku odbranu i funkciju svih ćelija u našem telu u optimalnom balansu. Osim toga, vitamin C je bitan jer on otklanja i hronični umor i iscrpljenost. Veoma je važan jer održava normalnu funkciju imunološkog i nervnog sistema. Bitan je za sintezu kolagena. Bez dovoljne količine vitamina C u telu nema sinteze kolagena. Znamo da je kolagen bitan za zdravu i lepu kožu bez bora. I ne samo to, kolagen izgrađuje i unutrašnje zidove naših krvnih sudova, izgrađuje hrskavice i zglobove, izgrađuje gingivu, odnosno zubno meso i zubnu gleđ. Za vitamin C je važno reći da doprinosi dobrom normalnom energetskom metabolizmu, znači funkcionisanje svih naših ćelija i sinhronitet praktično u celom našem telu. I osim toga, veoma je bitan i za pravilnu resorpciju gvožđa. Kod upotrebe vitamina C nije potrebno praviti neku pauzu u korišćenju zbog toga što je ovo hidrosolubilni vitamin, rastvara se u vodi, na taj način se sav višak koji se ne iskoristi u toku dana izluči putem urina. Zato ga i treba uzimati svakodnevno, najbolje posle jela, jer je praktično neophodan za pravilno funkcionisanje našeg organizma i izgrađuje mnoge strukture i pomaže, znači, zdravlju mnogih organa.